Pred nama je proleće, a to znači da će u baštama, na pijacama i u prodavnicama biti svežeg voća i povrća. Voće uglavnom jedemo sirovo, ali povrće se može termički obraditi ili jesti presno. Kako je koje bolje i zdravije pripremiti, zna nutricionistkinja Ana Todorović. Ana, dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Hvala što ćete nam pomoći da ispričamo ovu jednu vrlo važnu temu. E sada, postoje li neka zdravstvena stanja gde se inače ne preporučuje sirovo povrće? Da kažete, e pa u vašeg zdravstvenog stanja vama je sve bolje da barite, jesu li to možda neki problemi sa varenjem, sa želucem ili nisam u pravu? Postoje neka određena zdravstvena stanja kada sirovo povrće može da bude teško probavljivo, pa je više recimo preporučuju u barenom obliku. Konkretno, to je recimo kad neko ima hronični gastritis, a pogotovo u akutnoj fazi, recimo, kad se nešto dešava, pa onda preporučujemo samo, recimo, da bude tako nešto bareno. Nakon nekih operativnih zahvata, takođe, ali to su zaista neka specifična stanja, ovako za konzumaciju sirovog povrća apsolutno nema nekih, da kažem, kontraindikacije. E sada će nam se ispisati grafika koje to povrće bolje termički obraditi, dakle, koje će biti u stvari korisnije našem organizmu ako ga termički obradimo. I kaže, to su pečurke, paradajz, kupus, brokoli i karfiol, kelj i prokelj, spanać i blitva, patlidžan, artičoka i špargla, batat i boranija. Ali recimo, interesantno mi je za paradajz. On je bolje da se termički obradi nego da se jede sirov. Svakako da kažem da je paradajz zdraviji u sirovom stanju. Međutim, ono što je činjenica da je kada je termički obrađen, oslobađa se moćan antioksidans koji se zove likopen. Naučili smo to? I višestruko je koristan, prevashodno za kardiovaskularne pacijente, zatim jako je zdrav za pluća, recimo, i kod muške populacije za zdravlje prostate. Tako da se muškarcima nakon već 40. godine svakodnevno preporučuje jedna čaša soka od paradajza. Kuvanog. Tako je, kuvano, koji mogućnost samo da nije presoljen i što češće to bolje. E sad ovde vidimo još neke stvari, kupus naravno možemo jesti i sirov. Jeste, međutim... Da li je on bolji kada se skuva? Isto zbog neke situacije kao ovde što imamo likopen ili ne? Zbog prisustva vitamina i minerala u kupusu svakako da je jako dobar u svežem stanju. Međutim, ono što je specifično za kupus i kao za to povrće iz grupe kupusnjača, tako da ih nazovem, je specifično kad recimo neko ima problem sa štitnom žlezdom, sa Hashimotom, on je mnogo bolji da se koristi u termički obrađenom stanju. To se odnose isto iz istog razloga, zapravo na brokoli i na karfiol, na kelj, ali jedan put, dva put nedeljno i više je sasvim u redu, možda ne vezano danima, nego da se malo pravi razmak, ali je zaista odličan. E sada nam kažete, brokoli i karfiol, mogu li se jesti sveži ili moraju da se skuvaju? Oni se jedu sveži i naravno dobro oprani. Često ljudi danas jedu... Znači možemo ovako da iscepkamo ove cvetiće, kako ih zovemo, i da ubacimo u salatu? Može, samo je važno temeljno pranje. I međutim, pojedini antioksidansi se kuvanjem oslobađaju i pojačavaju, tako pogotovo u brokoliju. Tako da, ali je jedan savjet da se brokoli ne prekuva, već da se kratko obari 3 do 5 minuta i da se posle istušira, da kažem, hladnom vodom kako bi se ti enzimi koji su dobri za varanje sačuvali i onda je to jedan odličan obrok koji je lako prenosiv, možda se stavi u čorbu, kako god ko želi. Nastavljamo dalje po ovom našem spisku, spanać i blitva. Da li su oni bolji sveži ili kuvani? Jer mi, recimo, baš ovaj bebi spanać često koristimo i za salate. Kad je bebi spanać, on je u principu nešto što se više koristi za salate, tako je, u svežem obliku. Međutim, kada govorimo o starijem spanaću i o blitvi, dobro je skuvati ih kratko, zapravo bariti na pari, kada će da to gvožđe koje imamo u spanaću bolje da bude iskoristljivo za naš organizam. I ono što je specifično za spanać i zeleno povrće, da ima dosta oksalata, pogotovo oko drške, pa drške treba skidati pre pripreme. Čak i recimo za u salatu, recimo, da li onda pravi način da ovo bacimo? Pogotovo kod starijeg, možda, pogotovo kod blitve, da je onako belo, zato što taj oksalati remete apsorpciju, tako je, gvožđa i kalcijuma, i ono što se
mahom pravi kao greška je kombinovanje tog zelenog povrća sa mlekom. E dobro, sada je vreme da pričamo o sirovom povrću koje je tako vrlo efektno i zdravo. To je šargarepa, cvekla, celer, paprika, tikvice, crveni kupus, praziluk, beli i crni luk, rem, zelena salata, rukola i naravno sve ono što mi koristimo u vidu salate. Šargarepa, cvekla i celer. Zašto su bolji sirovi, a jer cvekla se nekad kao salata pravi tako što se skuva, pa sisicka doda se, jel tako, i sirće ko voli i onda se tako tešnite jedu. Ali zašto je bolje sirova? Poslednje vreme se baš dosta govori o tome, to je zato što je glikemijski indeks, zapravo brzina kojom će podići naš šećer u krvi kada je skuvana mnogo drugačije nego kada je u sirovom obliku. Dobro. To je, međutim, opet se tu je dvojako. Šargarepa sirova ima manji glikemijski indeks, ali kada se kuva, ima više beta-karotena koji se transformiše u vitamin A u našem organizmu i sva ta vlakna se bolje nekako usvoje i stvara u našem organizmu. Važno je samo da ne bude prekuvana, da ne bude dinstana, nego kratko barena ili možda grilovana i tada je odlična. Tako da. A sirova potpuno u redu? Sirova je potpuno u redu. To važi i za cveklu i za celer, je li tako? Cvekla je najzdravija i najviše minerala i vitamina sačuva kada je u svežem sirovom obliku. Znači malo se narenda u salatu. Tako je. Paprika, to je logično. Međutim, tikvice, to me iznenadilo da mogu da se koriste sirovi. Može, kako? Naravno, ne gubi nutritivna svojstva ako se ne prekuva. Kada se prekuva, što obično recimo sa punjenom tikvicom ili sa musakom, a u svežem obliku sačuva apsolutno sve minerale i sve vitamine i samo što ona bez ukusa kada je takva, pa ljudi kažu prosto ja nemam nikakav osjećaj za tikvicu jer nema nikakav specifičan ukus, ali ništa ne fali. Naprotiv, ako se treba skinuti koru ili ne? Treba, zbog svih ovih tretiranja, apsolutno treba skidati koru. Jasno. Sve vrlo korisno, mi ćemo uživati u darovima proleća i jesti ovo divno, zdravo povrće. Mnogo vam hvala na svim ovim informacijama, a kao i uvijek je dogovor da nam dođete ponovo. Hvala vam mnogo. Proleće je stiglo da bismo uživali u povrću i voću. A nama se bliži kraj današnjeg druženja.